Dame i gospodo narodni poslanici, pred nama je jedan zakon iz čijeg sadržaja ja ne mogu da vidim zašto se on danas donosi. Mi smo trebali da raspravljamo o sveukupnom zakonu o javnom zdravlju. Taj zakon je u najavi, koliko znam, i u javnoj raspravi. Imao bi na njega veliki broj primedbi, naravno, ali da se ide od sporednih zakona ka glavnom, umesto da se donese glavni zakon, pa da se ide po principu kodifikacije da taj glavni zakon bude sveuhvatan, da nam ne treba ni jedan prateći zakon. Ako trebaju prateća uputstva, ona se donose uredbom ministra i to je sasvim dovoljno. Umni ljudi koji kreiraju moderne pravne poretke rukovode se principom kodifikacije. Što manje zakona, to bolje uređena država. Oni ljudi koji upravljaju Evropskom unijom nisu nimalo umni, jer oni već imaju više od 15.000 raznih zakonskih jedinica. Ne zakonskih članova, nego zakonskih opštih akata. Dobro, neke ne nazivaju zakonima, opštih akata. Zašto to rade? Zato što je tamo u naponu velika birokratizacija, što je ta birokratija sve jača i jača i što se Evropska unija pretvara u monstruoznu birokratsku tvorevinu. A naše ministarstvo zdravlja sledi Evropsku uniju i čak na ciničan način objašnjava da će donošenje ovoga zakona podstaći privredni rast, podstaći zapošljavanje stručnih ljudi i tako dalje. Gde će se ti stručni ljudi zapošljavati? U državnoj birokratiji. Vi jačate državnu birokratiju. To nije zapošljavanje u kliničkim centrima. Ili nije prevashodno zapošljavanje u kliničkim centrima. To je zapošljavanje u birokratskom aparatu. Imali smo jedinstven zakon o lekovima i medicinskim sredstvima, koji je menja nekoliko navrata. A sad razvajate zakon o medicinskim sredstvima, pa ćemo imati dva zakona u perspektivi, donosimo novi zakon o lekovima, je li tako? To planirate. Jer ne može onaj zakon ostati o lekovima i medicinskim sredstvima kad ovaj prozovete zakonom o medicinskim sredstvima. Šta vi zapravo ovde radite? Ako postoji sad jedinstvena agencija za medicinska sredstva i lekove, odnosno za lekove i medicinska sredstva, vi stvarate uslove da to razdvajate u dve agencije ili eventualno još treću da uvedete ako nije već uvedena, koja se tiče lekova i medicinskih sredstava iz veterinarske medicine. I ovo pomodno nazivanje vladinih ili tela ministarstava agencijama. To je dosmanlijsko ludilo koje vi nastavljate. Šta to znači agencija? Agenciju čine agenti. I agentura. Nije u duhu našeg jezika da ovo bude agencija. Ovo treba da bude uprava. Uprava ministarstva zdravlja za lekove i medicinska sredstva. Uprava ministarstva zdravlja za kliničke centre, uprava ministarstva zdravlja za ovo, za ono. Ministarstvo je najviši organ uprave u određenoj oblasti. I ono treba da ima podorgane uprave. A vi stvarate agencije gde šef agencije ima veću platu nego ministar. Zašto je to tako? Zato što se podrazumeva da ministar ima i druge izvore prihoda, znane i neznane, ja sad ne konkretizujem, a ovamo se kadrovi na volšeban način zapošljavaju na ogromne plate. Ministar saobraćaja ima platu manju od 1000 evra, a direktor kontrole letenja ima platu 10-12 hiljada evra, ako nije i to povećano. Pravite organizovani haos u državi. Sve što se tiče zdravlja, prvo treba da bude obuhvaćeno jednim zakonom i jednim ministarstvom.
A to ministarstvo da ima unutrašnje organe uprave. Na najvišem, na srednjem, na nižem nivou. I da sistem nagrađivanja zaposlenih bude jedinstven. Obećali ste, kad ste prvu vašu vladu formirali, da ćete uvesti platne razrede, naravno, od tog obećanja nije bilo ništa. Vi se ovde, kako rekoh, prilagođavate Evropskoj uniji, podstaknuti ste razlozima sa strane i dajete obećanja koja su sasvim neprimerena. Nema razloga da se država hvali kako finansira lečenje naših građana u inostranstvu. Toliko je bilo neuspešnih lečenja da smo za te pare mogli da kupimo, da opremimo naše centre za lečenje retkih bolesti. A imamo medicinske stručnjake koji su na svetskom nivou, na najvišem svetskom nivou. I koji s lakoćom nađu posao kad im ovde dođe do grla, bilo gde u svetu. A mi stotine hiljada evra, milione dajemo za lečenje inostranstva. Ajde za lečenje male dece. To čovjek može emotivno da svari. Ali za lečenje odraslih, to je besmislica. Jer žrtvujete toliko novca da ovamo nemate da ozdravite ljude od nekih banalnijih bolesti. Ministarstvo ništa nije uradilo na tom planu da bude inicijator, da se kaznene mere primenjuju prema onima koji su agitovali protiv vakcinacije. Ja sam se našao u situaciji da napadam neke od tih glavnih aktera, da se zalažem da budu pohapšeni i tako dalje. Tu reč iz ministarstva nismo čuli dok nije došlo do epidemije malih boginja. Niko se nije ispresio i rekao to je širenje lažnih vesti, uznemirava se javnost, ili to je organizovano širenje paničnih stanja, zbog toga se ide u zatvor. Široka lepeza je postojala pravnih normi od prekršajnih do krivičnih. A sad imamo epidemiju malih boginja. Sad smo mi smešni ljudi, sad smo mi smešan narod, sad smo mi smešna država, a sad ste vi najsmešnije ministarstvo zbog toga. Jer to se vama pripisuje.